Toi, toi. Što se mene tiče, mi možemo da startamo. Ne znam da li se Uglješa vratio sa pišanjem. A, usipam sok, taman. Se radi danas, ne? Meni treba pobeda, brate, za trojku. Mi čekamo Treba... godinu. Igramo... Ne. Igrate bez mene. Mi treba pobeda da... Da ne bi gubio više, razumeš? Aha. Znači to je više nešto zbog mentalnog zdravlja. Aha. Jer mi je golje odu za pola ranka. Pola života. Znate, gubili smo totalno skurat, znači ja sam 6-5 završavao, 8-7, 9-8, 22-12, boh te vidim. Ja sam, sve brate, počelo upao sa sad tim u streak. Game, sa Vayne 0-10. Tako je sve počelo, zato što sam pijan sve od igra. Ja sam, brate, uleteo u opasan winning streak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sam za redom dobio i da izgubim, brate, danas jednu. I to stvarno nisam mogao, brate, da nosim. A igram supporta, vrate, samo. Ja sam vezao skoro nešto 9 pobeđenih. Dalje imaš delay, brate, na YouTube. Pa imam, ali je mali, brate, delay, nije mali, mnogo velik. Mali, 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 ja sam mali, mali. Ja mislim da ne mogu više, brate, da namestim, mora uvek da imam neki delay. Da, brate, ima uvek delaycicu. Da, da, dobro, dobro, mislio sam 9 delay. 3-4 sekunde fazon, brate. A da, svejedno sam te smanjio ono, do kraja na YouTube. Toliko sam ti nebitan, evo. Evo ti lajkujem, brate. Valja, Goljo, hvala što podržavaš. Ali znaš koliko me mrazi, brate, da klipujem, brate? Dva korisnika gledaju, brate. A? Dva korisnika gledaju. Vidiš ti to, brate, imam već fanove. Ono, fazon ušla Ivona, moja brate, tiša radi nokte, gleda mi stream. Ali što ne namestiš, ti možeš da namestiš, brate, da tebi poruke stižu na ekranu, brate. Ma, džabe, što meni mogu stignu na ekranu, nije to problem. Nego što... Kada igram game, brate, ja ne vidim poruke uopšte. A staviš da ti izađu na ekranu, brate, bukvalno na LOL-u, brate, tu... Na LOL-u mogu da stavim da mi izlaze. Mislim da može... Ne na LOL-u, brate, ali... Mogu ja u OBS-u da upalim, brate, chat. I da uđem u OBS i da čitam chat, ali kada sam u game-u i igram, brate, ja ne mogu da gledam. To, trebam još jedan monitor sa strane. I sad sam bio kući i zaboravio sam da donesem monitor. Pa još drži burez monitor na monitor, to mogu ja da je zato što imam monitor wide, razumeš, pa mogu da stavim i chat i da igram LOL u isto vreme. Četiri korisnika gledaju. Četiri ko... O, familije mi. Širimo se burez kao... Kao rak. Evo, jedno srce u chatu, brate. Čekaj da vidim, brate, šta se tu dešava. Jel boš, daj mi moderatora, daj mi moderatora. Kako to da radim, brad? U, ne znam, brad. Stani. Verovatno ove tri tačke, Gari. Meni piše tu prijavljeni. Izoluj sakri, dodaj kao moderatora, evo. Izvršni ili standardni moderator, možda upravlja blokiranim rečima i menja režime časkanja uživo, a ima mogućnost kao standardni moderator. Ajde, izvršni, brad. Mogu da Golju dam bananu odmah sad, ja! Evo ga, report, remove, put user i time out, to ćemo. Ha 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 ha!
Mrš, A što mi, ljubav. a što mi sklanjaš, brate, gledovce, šta ti to znači, Miksa? Nije, dao sam mu time out, valjda za chat, brate. Da, napisao sam kurac. To se nije poslalo. Jo, jo. 4 lajka, evo ja ću da ti slajkujem, brate. Nemoj si cigan volio. Ovaj da ti slajkujem, kurac, stvarno nemoj si cigan što... Veliko, vidiš šta imam, brate, sad? Kad... Pozuđen sam stres naloga na YouTube da te lajkujem sa svih. Ne, kako mi piše, to je baš cringe. Šta te briga, da nabiješ lajkove da te probije tamo na početno. Realno, Goljo, ajde, pali. Imao sam... Ne, ja imam dva naloga, brate, ono... Čekaj, vidim, brate, koliko sam imao. Imao sam, brate, oko... Vidim koliko, brate, najviše pregleda. Kom je ovo traži support, čekaj, ba to... Daj meni moderatora, brate. Što sam ja dao support u last pick, ja sam retardiran. Vrati to vam. To je AD carry-u neću da dam. Ja sam glup baš ono, brate, ispao. Nisam razmišljao. A popušiš Poveću mi kurec. Da barno je Vayne, realno, ne mogu da igram protiv Vayne, sva mi mrzim. Ne veze. Imao sam 58 pregleda na jednom streamu, brate. Dosta. Pičku, kako me zajeba, brate, support. Kako gledaš chat tamo? Ne moj Viktora, brate moj, to je moj heroj, alo? Alo? Ovu koji cigan, brate, noge ću da mu pulam. Sindru, okej. Okay. A kurac, ne mogu Viktora na Sindru baš da igram. Što? Prošli put sam uzio Fiddlestick, se zaboravio sam da uzim brate, velik range u pičku materinu, ona. Ma da mogu, brate, Vexi ili Viktor. Da ti se sviđa, veruj. Se mene tiče, možeš Viktora, ja sam frontline svakako. Imamo i Ugljašu koji uleće kao zmaj sa fiddlom. Support šako, bože, uzmi me. Zemaljsko kuglo, otvori se, progutaj me. Da li da sklonim smite ili jok, a? A šta će ti? Znaš da sam prošli put sa Kajsom džunglu igrao, brate. Koliko je to do jaja game bio, brate, ja i dalje razmišljam o tom gameu. Znaš je bio divine game. Ali znaš šta je fora? Pričam i kaže, trebaju nam early killovi. Lazi na bot, njihov džungler, dolazi i zubi sa ovim i mi ih prelamamo. Jer ono kao, brate. E, imaš za item sad, ajde idi u džunglu, ja ću da lejdem. To se, na svaka dva minuta se menja, dolazi neko drugi na bot. Da. Uglješa odrao sa pajkom, gradili su ih dole. Pa šta, i Trundle posle na topu, brate, Zubi top, ubio. Bio na top, brate, Zubi je igrao jungle, top i AD carry u jednom gameu, brate. Ja pošla presu sa Yasuom dole, a imali smo generalno dobar team combo, brate. Smo bili fajn, nego što su malo sa summonerima istrolovali. Gol igro tima na midu. I beš istrolova. Da, malo. Sto, Fida je on bio dobro. Ja sam njemu pet put dolazio na midu. Imamo platinu trojku, okej, okay, fino. Ne, i ja nije. Platinu četiri. Ma, platina ne znači ništa, to ti je dal bio gol, dal platina, mala razlika. Poroblumili se vrat u džep. A ne radi mi profesor GG kad streamujem, brat. Tiho jobote, ući ću gol 3, a nikad veći rang od gol 4 nisam, to je gol 5, nisam bio. Sad već jesi. Dobro, ne računa se, najniži rank golda. Ej, dalje, majko, ne mogu da prihvatim da ja nemam te cigare, ja ne znam gde su. Else,
da, mogu bi možda stavim LoL. TPM, brate. Pa kako me zove uvek ona kad krenem da igram LoL, brate, ja ne mogu da veram. E, ljubavi. E, ljubavi. Ej. Šta? Super. Ju, šta je ova gomila ovde? E pa super. Druženje neko vreće. Na? Če ne startuš Raptora? Dimo šta će se desi ovde prvo. Samo nek ti varduju da... Dobar hook, dobar hook. Mislim što ga zajeba. Pa startovala W, brate. Ljubavi, ja mislim... iskreno ti kažem. Pravi šta hoćeš, ja ću bilo šta da jedem. Trenutno streamam, ne mogu da pričam, igramo LOL. Tako da... Ajde, uzmi ti šta hoćeš na kraju. Tako da ono... Drugim rečima, da. Važi, ajde, volim te. Blago rečena. Ćao. Kad ne interesuje, brate. Brate, ja sam rekao, pravi ženo šta hoćeš, ješću bilo šta govno da mi daš, ješću ga, brate. Samo nemoj govno dva dana za redom da jedem i to je to. Gle, ovo imaš 3 miliona zbog nje. Prš. Šalim se, Ivona, volim te ako gledaš ovaj stream. Nemoj da me biješ. Papuča, papuča. Izula ti se sandala? Nema, brate, nosim papuče, samo ne mogu ništa dugo da ubujem zbog nogi. Počeo sam da hodam, XS, jesi ponosan na mene, brate? Nisam, kako nisam, evo... Ja sam pokušao nešto ovde i nisam uspeo. Brnarica Jones, brate, gledajte tog čempiona. Bro, to nisam smeo da uradim. Joj, ne mogu se koncentrišem, brate, da farbujem. Ako se skoncentrišem, ni na šta, nešto sam. Izgleda da samo ja ne znam da igram ovog. Joj, joj, ja sam zaboravio da imam mana. Ovog... Ja sam zaboravio da imam mana. Ti si bre čovek bez mana, je najbolji. Šta sam htio? Našao sam Kenona, to je fino, dobar start. No. Ej, pruži ti. Čekaj, ko je njima džungla, Jax? Kako je u svoj hit, ali dobro. Ejde bre, nokuj ga dovoljno. Joj, raviole. Jemo ja. Ok, ja sad ne mogu da uzmem Bemis zato što sam... Što sam... Uzao ovaj armor, jel? Mogu da kraftujem Bemis ovdje, kakvo sranje budu. Miksa, miksa. Nešto sad. Ja sam mutiran bio sve vreme, a i flasha se ono moje čuda. Ja bacio kao Vard i flasha se, ja se isprepadam, rekao šta mi je sad ovo ja krenuo da ljužim. Plašio se sobstvenog Varda, brat. I sad mi... Tu sam za... 3 minuta. Na Discord. Hm?
fino da... Šta bi bilo fino? E, ja mogu da kupim Bebis sad odavde, ja ne mogu. Možeš, svaki item red. A ima fora, brate, jednom sam probao da igram Dotu. I znaš šta je fora, imaš da kupiš kao nekog magarca koji ti donosi iteme, brate. Znam, znam. To je meni, brate, top stvar, iskreno. A trolujem opasno, brate, drugog Kenona maš. Ja maš i prvi. Brate, poremetila me Ivona s ovim, brate, raviolama. Gledaj, opet me zove Ivona! Sve li dalje ona? Jes, tata. Pali tiket, tata, šta ti kažem? E? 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 Ništa, uigram igrica. Šta je za tiketima? Ona je znam da smo pali na medvedevo. Pa, osim medvedevo, ovo što sam ja igrao, to je sve uveče. To ću da ti javim, pali smo medvedevo, on izgubi 2-0, čovjek, nisam to ni ja očekivao. Strašno, nisam propratio onaj drugi, vidio onaj drugi i da su došli. Ajde, pogledat ću posle, pa ću da ti javim. Hoću, hoću, hoću. Ja ne, pa ne, brate, ću se bijem sa Link, brate, ja trolim. Ajde, čujemo se. Trebao sam mu kažem, tata, streamujem, tata. Ja nemam mane i bijem se sa Linkom, brate. Narodni heroj, brate. Jebote, da li je moguće da me ljudi ne zovu nikad, brate, ono i sad su naši, brate, kad igram igrice. Ono, bukvalno me ne zovu nikad. Gde je Uglješa? Otišao, Uglješa će da dođe na Discord. Što ti je 720? Ne više, šta, brate. Zato što nemam ovaj monitor od više. Aha. Kad bi ti donirao golja, brate, ja bi možda i mogao da kupim, evo ti, brate, škrtice. Viš da nisi ni upalio to, brate. Dobar, to Uglješa, moćni Uglješa. Uglješa radi posao. Ubica botlane-a. Uglješa! Ugi! U, Canon Baby, ja mislim, idem back. Bilo bi mnogo da promašim. Ako ti piš ti Uglješa. A ne on bro, možda nije. A morati da stavimo da ostanemo ovdje i ovaj pičkali mu materijal. Uglješa! Brate, 3-0 ima ceo... Fuck out. Uglješa se drka, brate. Ta igra Uglješa. Uglješa i... Last of Us. To ti je takva mapa, brate. Kakva mapa? Nemam, stavio je cover na mapu. To da me ne sjebavaju ljudi koji me gledaju, znaš, puno pregleda imam. Da, ali opet se malo se vidi, ne? A znam, vidi se, mrzalo me da nameštam ako hoćeš iskreno. Ma da, pa zbog to. Da te neko ne stream snipuje, ali? Da, znaš, ja sam... Što ja ne mogu da prekinem ovo? Ipak sam ja i master heroj, ovaj igrač. Znači, ako se čujem duplo, putuj me, jebi ga, ne znam na koju foru sam ušao u... Ovaj... Ovaj su na lovu. Ja te ne čujem, on se duplo, brate. Gledaj ovo dole. Uglješa! Šako pobegao.
hvala. Al. A, jesi vidio ovo miksa, vrate, a? Si izneverovo? Vrate, ovaj lik sam radi previše damage-a, vrate. On je uzao executioner, koji kurac, bre, vrate, šta će ti executioner? Anti-heal pa jedino, vrate, zbog fiddle-a, ali ono, vtf. Baš ono, glup potez, iskreno. Ne, nego mnogo, ali mnogo radi damage-a svakako, mislim. Jo, ja imam blue buff, jo, i vreme da se bijem. Ja imam armora tonu i on mene, brate, iz preseca, razumeš, ono kako hoćeš. Ajde, dolazi na gore. Uuu, gledaj gole. Li uglaša? Ok, ja sam živo stao. Nekako. Lagano. Koliko volim Bemis. Bemis mi je omiljen item na sve jedno. Uglaša se ne drka. Uglaša... Znaš odakle je to? Nemam pojma. To uglaš. Zera, brate. Nemam pojma, brate, iskreno. Prvi put čujem za to. Što mi ovaj ganko je osmi put, brate? Ja, ja sam omašio, brate, ult. Ja sam bogalj. Mi nagradiše top ture. Znate, lik ne silazi mi sa lane-a, ne znam koji mu je kurac. Vi dole gube i pobeđuješ na midu. Pobeđuješ na midu i on mene gankuje gore što sam 1-3 igra Morna, razumeš? Duše, znaš zašto je mene gankovao? Zato što sam uzeo blue buff, pa ono, istresirao se lik. Baš onako besan. Ja sam mu kjeva, pičkam u materinu. Da, daj! Uglaša! Malo je. Ovaj smor, evo ga i dalje gore na topu. Jebo mu pas mater u piču. Ček se dola, blej, brat. E, probamo da uzmemo Herolda. Nije ni bitan sad. Otešto play. Gledamo, ono... For free. Ajde da kupimo te killove dole, bregle, kako su lepi, free. Džabe za besplatno, jel? Danke Furza, Gudi, hvala vi za to. Sada ako mi dođe Jax ponovo, bukvalno ću da leftam game, ono, iz momenta. Ajde, uglaša. Ega šta je kupio, kurve, ješ ti ja, e, idem vam, oni radi Heralda. Postavljamo. Karad. Ja sam pao mid ture, pa ovo baš jebik. Bolje je, brate, ovo od mene, stvarno. Ja, rekao šta gađeš. Jel tu gore Jax? Nemam pojma, verujem. Jax je bio dole malo pre, brate. Uće da je ovde negdje. Bio je dole malo pre, pre fight ovog što smo uzeli. Je uženo ovde. Jeto, ne znam šta radim. Ovaj mi je se vozi po džungli ovdje čisti vardove, nema pojma ni on šta. Evo. Možda vam dođe ovaj, ne znam, ne, ja ne znam gdje je taj lig, brad. Ne znam ni koju igricu igra, brad. Ej. Se flashovao. Ja sam dva puta otišao u vazu i prvi i drugi put si imao po 3000 golda. On se flashovao, brad. Je li ovaj moj, brad? Ne znam. Ovo je moj uglaša.
Abara! Ovo je za Heralda, brat moj, premoćno. Bam sud opet, treba sam stanoj za još jedan vez. Dobro, što imam se. Brate, Syndra je dobar igrač, kako ja vidim. Mislim, bolje od mene. Ali zato sam ja fidan, hahaha. Kako sam jedan, više, dobro, ja čak su za 2000 golpa. A, ma, Bal, kad si ga uzao malo pre, ja hteo da ga igram ovih dana. Kad si ga uzao malo pre, seti se, reku, mogu bi da spičem jednog gore Bornića, brate. Ornatologiju, brate, što bi se rekao. Mogu da uzmem ovo, brate. Šta? Ajmo Cirkus. Ga dobijamo, dobijamo ga. E, multi, jebi ga. Htio sam da uradimo najplay, flash ulti, brate, na lik, ali... Nisam uspio. Ne znam gdje je ovaj Jax. Brate, šta si ti njemu uradio, brate? Ja sam njemu napravio solte 1300 damage-a. Brate moj mili. Kako ga je izu čovjek? Ovaj me lik ja sam mislim da će makar da proba da beži, brate. Lik, znači nije probao ništa da uradi. Mi za on nije očekivao, da nije znao što mu došlo. Jax počeo da bije pesnicom u glavu, brate. Meni dao sad shutdown, ne znam odakle tom liku shutdown, ali dao mi je shutdown. Što na meni uzeo 1000 gola i onda dobio. Mene zanima gdje je njihov Herald. Ja ne vidim. Ne gledam. Ja si mi rekao. Ma brate, ja sam otišao u kontrasmeru, trebao sam bežim ka tebi. Sad ću u kontrasmeru da se TP-am na bot da idem da napravim tragediju dole. Ja ne uzidem back dok ne uzmem 1200 golda pa da gori zemlja crna, razumeš? Pa eto ti uzmeš kill, brat, ispušaš wave i uzmeš kulu, to ti to. Tako da ubijem, ne mogu da ubijem ovog, ima Black Cleaver, budeš. Na muda. Na muda, mogu samo da pogidim. Ali umješ, ali mi noge nije. Flaša! Kaj treba se živi sad? Ostaješ ti živ sigurno. Šakomir, moj brat. Moćno. Sad ću ja stigne da pacim tu ulti. Sve brzo voli. Ja, dobro. Jeste sam ulti malo, ne vezi. Kako su mi tu ženu sačekali? I jedna ona. Hoće li da padne on možda? Hoće. Kako je umro? Kokerina obično. Kako mu je drago, a? Jel ti drago što je umro koji? Ne, nije. A ubio ga u Rocketball, to ono što žbunja samo Rocketball sa njega. Dobro je bilo. Vrhunski. E, uzao sam ti ovo gore da imam za item, brat. Evo ga Urgot dole, brat. Uzima li šta? A ovo je Syndra. Kako je hteo smajiti to, da. Okej, zašto sam ja stanovan ovoliko ovde? A ubi me, lol. Ono se povučem, brate, ja ovdje nemam kul. Ha, on tek sad baca Heralda, dobro. Dobar. Ubi ga, ubi ga, ja, jebi ga, unlooka. Zašto ne smije da ga ubije, brat? Me polno damage odila je moj brat. A ne sve nam priđe, ne mogu ga hira. Ne mogu da znaš. Ne si igra, ja njemu ne pravim damage. A ne znam neko je u foru, a dobro i ne možeš da se healuješ, toliko ima execution. A nije mi do heala, ja ga tako ne razbijaju da imam heala. A ne znam da li ja mogu sada gubim. Pa možeš, ali ne možeš da ga stigneš, ja bih rekao. Mi sada kupim Moonstone pa da vidiš. Ih, grdna Caitlyn, gledajte, popio po glavuč, op! Igra mi se onaj Ramus sa Moonstone-om i se onim AP buđe. O, pobeđujemo i gubimo isto vreme, vrati. To je meni... hit. Eha, ornatologija da napravi jedan... 400 gol, 400 health. Šta se ovo dešava?
malo s ovim. Mogu ulti da bacim, nema. Pa plan. Joj. Evo! Kloni mi čovjek. Sada imam rank 3 ovaj. Cool. A mogu ulti? Ajde, da pogodi. Ja pogodi, brate, ni kriv mi duš. Bravo. Moram da imam top, brate, nemam TP. Ajde će mi cancel recall. Prima da mi cancel recall. Debil, debilni. Pička mu materina mrtva. Brate, odakle tebi toliki damage? Moj brate, danas dva, ja brate pitam odakle. Ja kupio Rabada na drugi item. Kako je dobro. Miksa samo glavom u zid. Uuu, eto mene. U suprotnu stranu se dešava na neku foru. Daj, duzem ovu kulu, brate, sramota me, svi imate tijek dva, brate, ja nema. Ja fir ovo onog, pajka, ja mogu se poveri 100 godina. Bro si me izmamio za turret, brate, ja kao da oni ne trebaju nikad da se rode, brate. Šta ti izmame, ovo je prank, brate, na njih. Prank! Moram da se snađem sa ovim, brate. Win Q. Šta vi me? Uglješa topi kule, brate. Uglaša! Uglaša ima rapu. Tris. Uglaša, kad mogu da ti kraftujem item, Uglaša? Kad ti budeš 14. Nije za 14. Ti kupi malo rocket build, da jače. Malo da više puca. A on samo puca. Puca. Šta je ovo? Malo starta. Ede ovdje ward neki, nemam. Ne moguće da rade barona? Ma kakvi, bili su na midu sad, brate. Orlo, moguće. Pre sekunde su bili na midu, brate, oni da ga rade ne stižu. Rade barona, ti radu posle. Ti možeš doltaš na gara. Ja iza malo idu grada, brate. Dobro, mi se padu za koje barona, ja bih rekao. Ja ne prilazim njel. Ima ga šako, to bit će ko, brate. Opa! Uglaša! Još ja ono čuo nešto, neke pare, rekao šta sad. Cing cing. Ja već pogledam, rekao da me nešto ne bije. Bre, Caitlyn, ima ideju. Ima sam ideju. Dobro, napredo si 25 minut, 600 AP-a. Znaš ti, brate, kad je moj burazer od ujaka uzao proso vodu po pločicama i zvao starijak burazera, kaže dođi skoči. I on skoči jednom. Kaže skoči opet, skoči još jednom. I ovaj vidio nešto mokro tuži u buku ćala, ćala je golomio od batine i kaže što si uradio, imao sam ideju. Mile Lazić, gde si bre, gdje napisao? Mile Lazić, sim, ovaj bre, školski moj. Da, ali ko zna kad je on to napisao, bre.
Što ja ovdje miram, brate, ljudi? Ti imaš ideju. Nek' sa kameni dole, ako možeš, ti si nešto sad. Imaš ideju, brate? Imam, brate. I odmah drugi, brate. Ali veću ideju imamo, brate, u gdješa. Ugljaj, evo samo evo drugačiji čempion, brate, ovo smeće. Da je to. E, ima sad Force of Nature, ne mogu da ga ubijem. Kako smo ih razdeli, brate. Mora Void stav da se builda, brate. Na pet, brate, lagano. Ej, bio sam vrlo skeptičan povodom Šaka, brate, ali on igra fino u igricu. Da, ne. Ja sam bio 5-1, ne 5-2 sam bio, sad sam 5-6 učenik. Beži, ja ne volim igrati. 15 kilova. Ovo je dosadan čempion, brate. Ovo je dosadan, brate. Aphelios moćni 0-13. Movi na botu, smakeri. Afe je šmeker, brate. 4-24. Ovo je neki, to golio sam izvuče. Da, oni su amateri, ako ćeš iskreno, brate. Ovaj zna, brate, da pređe sa ultijem preko zida, ovaj neki je dobar igrač. Znaš šta radi. Au, kakav prankster, brat. Dobro si ti zatrčao. Prankovali su i mene, brate. Get pranked. Pranked dead. Pranked dead. Hoćeš da se pobijemo? Jabadu. Levo na... Mašić. Rame trio. Šta je to bilo, Miksa? Ne znam o čemu pričaš. Filip, brate, samo da stavi kafu, brate, i dolazi, brate. Ako je zvao Filip? Da stepem top, da uzmem taj top lane, a? Ako ne bude otišao ovaj, ali nema, on je na midu. Filipe... Naša curica mala je doručkovala, jel si doručkovala? Ko bre? Doručkovala ovo. Ko? Ko? Gdje bre, ako si da ćeš da jedeš. Je, brate, još malo bre, brate. Mislim da ne treba da stepem gore, preklošar dosadni. Moram i ja posle da jedem, brate. Ivona, za koliko je gotovo to? 20 minuta, eto. Šta radi? Kad ću ja da jedem, ali ću da jedem za kompjuterom. Ja to sve radim dok igram. Ajbi ga, brate, smo svi dobri kao ti. Ja volim na miru da jedem. Volim i ja, brate, da jedem onako da uživam dok jedem. Kad ti ja jedem za kompom, ali ne mogu da igram LOL i da jedem, brate, to baš. Dobro, mogu ja da jedem za kompom da gledam nešto, razumeš? Pa da. Boga, meni su baš postali jaki, brate. Opa, unlucky, brate. Brate, dosta sam ih držao, brate, trojicu, brate, pogledaj ovo, na 2 HP-a. Sad, gospodu se pomolimo. Gospodu, podiluj. Jaa, ima Death Dance. A meni ne čakao, je meni udario Basic. Da bi je firao. Grni Aphelios, brate, namuči se me, brate. Tu ih smara ovaj čovjek. Baš ono se znoje zbog njega, brate. Skor jebate, skor. Što si Caitlyn uzela taj kill, brate? Ostavi meni da se vratim u život. Dobar ulti jebate. Šta im radi čovjek, brate? Dušu im poremet. Evo, ubi ga pa i Kolino. Aaaa, ne ubi ga! Ivo sad je Jack živ, brate. Kaže, ovaj Death Dance mnogo smara njega.
Ne, ja sam, brate, istrolao. Ja sam znao odmah da ću da izgubim ovaj lane, brate. Čim sam vidio kako igra ova simbra. Sar, ovaj, Baran. Što ja mogu da uzmem još jedan bem, ovaj, nije bemiz, nego... E ti ovo, brate. Kad su prestigli minjoni? Gleda je. A u, brate. To sve vreme gledam da im uletimo. Dugovaj, ovo. Bešte. Bog, kad vidim, život mi se zgadi, brate. Kad ga šaku što se zajebava sa njima, brate. A, pogodi ga, kurac. Jebi ga. Koliko si lik igra sa živcima, brate, to je strašno. Znači da mu skoči, ne? Kod Jeti će mu skoči na glavu. To ne uzeli Baranu, jel? Jack sam uzeo Baranu, šta? Nije, još neko tu bio, ne znam ko. Pike možda, brate, on je mrtv. Ophelios isto sad bio dole. Nije, ova, Syndra i Pike nisu. Pa i Ophelios je bio malo provinu, brate. Nisam vam šta tako to ne uzeli. Ne znam ko je. Neko ko je bio, ne možeš, možeš sam da uzeti. Gledaj ga, moćni šak u parlamenta, šta im rao? Ne, ne, brate. Ja sam istrolao baš. Dobro ti skor, Miksa. 5-10 ti je skor, Bures. Miksa ima najbolji skor, majke. Do jaja, 6-6-6. A uglaša? Uglaša? Uglaša 19-3-8. Uglaša, brate, upucava. Pa ne, pobedite više dobro. Ajde uglaša. Zato što sam ja loš. Zato što ima i Urgota. Imate vi uglaša. A mogu da idem da bacim ulti, jel? Hoćeš da bacim ulti? Ne, ne, mi se ne zalećemo, oni su jači od nas. Mi treba bežimo od njih i ih bijemo. Ja mislim da mi njih dobijamo, to hitaš ti ulti, ja. Ma, teško, brad. Baš su tanki. Glaša, beži! Vidi, nije da treba da beži. Ko je to? Ko mi zvoni na vrat ovako pozne sat? Še? Ne možemo da izađemo iz stana, ja meni sjebana noga smeta, mi je respirator možda. A? A? Ne možemo sad, Ivona. Kaži, nek dođe neki drugi dan, ne mogu sad. Ne, hvala. Jeste deretizacija, no mršu piču. Adi lovi mamu vam jebem. Da se radi? Jemu to, brate. Ništa, gledam igrača. Gledate igrača? Da, da. A ko je ko? Ja gledam njih dvoj, trojicu ko što igra, ne znam. Joj, da ste ga ubili. Miksa, neko. Kada i bazi, ova. Ovi dole, brate, vtf. Ovo, ko je Big L, brate. Ja ne znam zbog čega, ali Caitlyn baš ništa ne radi. Mislim, ja ne znam da li će taj lik da ima 5000 damage na kraju, brate. No daj, brate, oni previše CC-a imaju, brate. E, gleda ona, gleda ona, da li će jedan basic da baci, pogleda ovog ovdje. Uuu, ne zna ona da se mrdne, pa jo. Kako ti uglaša? Uglaša.
Uglaša. Uglaša ih razbije, brate. To mi krivo što ćemo da izgubimo ovo. A brate, treba sam ići u gol 3. Uglaša sam bio. A pa sad ti hoćeš gol 3, 5, 11. Pa ne može sad, brate. E, bez vređanja. Mogu ja da bacim jedan game. Mogu ja. Mora samo golja, jel? Samo golja ne mora. Ja ne moram jedan. A ti, ti moraš 10 za red. Pa, pa da, otprilike. Aj, aj, aj. Ja ne vidim kako mi možemo da dobijem. Nešto ko Meke, brate. Znaš Meke kako je igrao, brate? 0-17 i te priče. O? Meke. Znate, Meke, jesi ti lopov ko Meke, šta? Tako igrao sam. Golja, golja, ako Rinton počne se trese, brate, počne ga vata neka nervoza, nešto, on mora. Hej, ha, idu pičku, man. Na zdravlje. Na zdravlje. Na zdravlje. Kako se kaže, nije, nije na zdravlje, ne zdravlje. Na zdravlje. Nije, nije. Jeste, bre. Da, nije, bre, nešto. A znaš kako, jeste da su oni dobili bot, ali dobili su samo zbog Uglješe, brate. Uglješe. Ništa oni ne rade, nešto pametno previše. Ništa oni nisu glupi od mene, a? Pa, pušteno. Uglješa da, da se zatrčimo na njih, malo da probamo Wi-Fi. Ne možemo mi ništa, ja nemam dakle zovcem. Veruj bratu, veruj bratu svom. Ljubi brat, ljubi brat. To sam je odradio na majmuna, brat. Mislim za minutu. To smo radili bez njegovog buta, meni je to fascinant. Ne govaj, ne govaj. Koji traj dar, brat. E, ovdje ja da bacim has, brate, upadam za neki pola sata. Ti sad, brate, šta radiš? Šta radi čovjek, brate? Šta će, brate, gladan čovjek, ajde bre. Šta pola sata radiš, pa ne jedeš? Pa treba se završi ova, ne mogu sred gejma da odlazim da jedem. Kako to misliš? Kako to misliš? Nego što ti treba pola sata da jedeš, ja jedem 6 minuta. Evo, pazi, 15 minuta da se završi klopa i 10-15 minuta da jedem, razumeš? Ajde da jede. Aj bre, nemojte da vam troluje neko, brad. Aj, upadam posle. Za koliko započava Rezanović? 30 minuta. Zovi ga, Filip. Ja, čekaj. Thank you.
Što te nerviram u kuhinji?